zabeleženi metri. 1, 2, 3, tačno metar, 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 metar. Ko uzme 2 metra, toliko plati. Ko uzme 3, plati 3. Ko uzme 4, plati 4. Ko se nije pokupio, sinoć im je bilo uništeno, mogli su da rade još 2 sata duže. Do ponoći, radili su do 9:30, 10:00. Posle kud koji, mili moji, ko je stigao da... Oko građevinskog objekta, materijal, razno razni, ono stoji. Ako nije od gvožđa, ako nije vezan. Ako je obacan neki delove, leti ko zna ne. Možda leti odgleda. Dole valjda treba bude parking. Reflektori moćni, ono da se penješ peške, mislim, strane, majstori, treba nešto popravljaju na mesto, električari. Aj. Obezbeđenje, verovatno, unutar ograde. Ovo je vjerojatno za struju, ono. Odavde ima i asfalt. Unutra sve parkinge da priđe, što nije bilo. To pre 2 mjeseca odrađeno sve asfalt. Stepenice. Dole neki parking, radnje. I tako to. Zastave ima. 3 zastave Srbije, svaki drugi. Stub. I tako, gore kao gromobrane, 1, 2, 3, 4, 4 gromobrana. I tako, i ovaj sad se pravi nešto kao čuva, da vidi. I tako, treba sprečiti, jer možda neko odmah, neki Bruce Lee gricka ovaj čips i to preskoči ko šale. A posle kasno, treba ga juriti unutra. Ovako je elektro. Concord West. Nema nikakvu nalepnicu. Ali možda ima s ove strane. Da se vidi ko radi, šta radi. Treba ga vidiš na njegove. Znači, obično se stavi za obezbeđenje nalepnica. Se stavi koje obezbeđenje. Ako njih to nema. Možda ima neka sa strane mala. Pa kaže, evo ima, kako da nema. To je to. I to je to. Ove kao staklena vuna ili ova, nemamo šta piše. Knauf. Izolacija, dobro znamo da je izolacija samo. Na ruskom, energija. Jo, neka izolacija, ali mi, po nekima to bilo ploče staklene vune. Mora nešto drugo se koristi, ne staklena vuna. Malo se rasturila onako da duvo vetar. To je to. Ovaj ovdje. Njegov auto stane tu na stolicu. To je to. Odlazi cirkus, ovaj vašar, iz našeg malog grada.
to je šumica. Izgleda to lepo gore kad se polako penje, znači ovo nikako kao brdo, ali ima ga tamo, ima ga i odlazi. Možda se napravi krug, onako. 6, 7, 8 pa i 10 km. Ima to. Tamo pomalo, da nije prevelika brda, da ovo ono, a da ima brda, da može da se vežba, trenira i u prirodi, znači šume koliko hoćeš i tako. Ovdje bude, ne znam, nije ovaj, ovdje ceo prostor je bio i ovaj gitarijada i treba da bude gitarijada, čini mi se da će biti 28. 29. 30. ovaj avgust. Znači za jednom, za pet nedelja, za pet nedelja gitarijada ovdje. Znači, kad je to rasturilo, kad je počelo da duva, to se rasturilo, brate, haos. Pečenjare, kompleks pao, rasturilo se. To je to, jebi ga nekim. Ko će, bo niko nije tu bio spreman, svi su tu kao još rade. 9 uvečer, 10 rade, ono počeo haos. 10. Tako da, sve to treba sklopiti, rasklopiti, a ono... Pale šipke odletele, ko zna, od ovog nekog. Odavde na vamo. I rasturi ovu ogradu. Znaš koliko tu ima stolica, kafić neki. Ražan pečenar, ja ovdje nisam ni dolazio. Onda ozgo bilo pečenje. Nisam ni bio u ovom delu. Ide da to su to neki limovi nekog vozlje. I ti treba, brate, posle neko kao peče nešto i treba da jedeš kao neko pečenje, nešto ti slatko. Kaki, bre, kaki slatko nešto da ti zagori, zagoreva. A idi, beg. Kako je teren. Gore ima prolaz. Možemo ovdje do bazena. Niko ne igra, verovatno. Noge onako lake, nisam nešto jeo. Pa je jedan sladoled. To je to, golovi srušeni. Ajmo što niste ima nekog džubreta. Tako da je to, evo, pogled stadion. Ovdje je bio vaše sve. Tu će biti, valjda će. Ne znam da će ovdje biti ili ovdje isto, gitarijada. Pa ja mislim da je publika. I tu će biti ove dole gitare. Se organizuje. Publika, sve nema stadion, to je gotovo. Bilo je tamo kako je bilo, više tog nema. To je to. Vašar u Zaječaru, dule, sklep, pokriće, lek. Tako. Večeras idemo neku klopu, večericu. I tako, sad ne idem ništa. A na klopu, sad za 3 sata u 5. Sad je 2 sata, što kaže, 14 sati i 12-13 minuta. Tako idemo vuda pored starog stadiona. Timoki, tako, možda bacim pogled na bazen. Da se kupa narod po bazen. Ćao, prijatno.
Thank you.